Disjunta bio moj, doktore. Kada onda? Onda, kad je tribalo milijun doktora od ludi. Milijun psihijatara. Nu, vidi ga. Onda, kad je cijela Njemačka poludila. Da je sie entschlossen. Nu, vidi. Den Führer in der Erkenntnis des Sieges. Durch dich und dünn. Und unter Aufnahme auf der schwersten persönlichen Belastungen zu folgen. Mirno, lipo, nasmite se. Smiješak, ajde. Vojsko Galantarska. Asade karce na Berlin, na Frankfurt, na Leipzig, na Stuttgart, na Francusku, na Belgiju, na Evropu, gospeti, na Evropu. Ajde, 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 mrš, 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 ajde, zaj. Guten Abend, mein lieber Herr. Guten Abend, meine liebe Sascha. Guten Abend, meine glückliche Feuer. Feuer. Dreimal Feuer. Dreimal? Juppie! Das ist einmal. Oh, du bist mein Chuko. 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 Zweimal. Zweimal. Da bin ich eben doch das Torfut an. Was ist das? Das ist eine Imotska Klobasa. Klobas. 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 Das ist gut. Gut. Das ist gut. Gut. Yes, je tigrica. Yes, je vila. E, moj matane, šta ti je svila? A da je obuku onu našu modru, ne bi je pas poliza. Was? Niks, niks, meine liebe Šašava. Es tut mir leid, dass du nicht der erste Mann in meinem Leben bist, sondern nur der zweite. Zweite? Zweite? Ja, mein Ehrenwort, der zweite.
Aha, takve sam ti ja sreće. Ja sam ti svakoj drugi, a meni svaka prva. Bin ich auch dein Erster lieber? Erster, da što nego Erster? A ti ne bi tebi prvi, kad sam svakoj prvi, meine Liebe, šešava, uspaljence moja, udolce moja. Was ist das? Das ist... Herr Šunjo i Herr iz Diguzica. Gottesvillen! Ajde, bogati, ajde, Gottesvillen. Gerade jetzt! Gerade jetzt! Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend, Frau. Guten Abend. Guten Abend. Aj ti tamo, u drugu sobu. Ajde, šta gledaš, đavate, odnio. Ej, sukrsta mi, Keko dođe u novine. Dođe. Pa šta? Žalostna mu majka ko dođe u novine. Iz cijele krajine dođe sam onaj... A mačuga? Šimagin. I to zato što je ukrao kasu splitskom trgovcu. Ma nije Keko tako. Njega slave i sliku mu donose. Pa onda ajte i vi s Kekom. Ajte, pa ćete i vi svršiti u novine i u kuplera i ko to zna. A slušaj, materne, kad ga toliko slave, ako ga digo dijuvate, progledat će mu kroz prste. A osim toga, Nimac će radije u njega kupovat kad zna da je njegovom Mitleru darova i vinčani prste. Ma Nimac ti je lako viran. A neko oni prokleti Italijan, taj si sumnja i mater dok je sisa. Pa je sve jednim okom pita, majko, a da nisi u ovoj sisi razvodila mliko, a? kad je tako, onda, rodijaci moji, ajte lipo za kumom Kekon. Ajde vanka, izdiri, svi vanka da vas moje oči ne vide, ajde! Ajde! A svi smo uzate, matene moj, što ti je? I bit ćemo ti vidjeti do groba. Banka! Što ti je? Ajde, molim te, ajde, bolje ti, ajde. Ajde, smiri se. Krvi ti, Isusove. Ma mogu ja i drugčije, znaš. Skorpon se više dvori ne grade. Kad Keko pođe po zlato, ma pođemo i mi bogem. A malo prije reče drugčije. Ništa ne reče drugčije, opustrino, ništa. Keko njima dade svoje zlato, a mi ćemo uzeti njihovo. Njihovo, kako njihovo gospet? Lipo gospet, lipo. Ja znam jednog čovjeka koji ima švercovanog tvorničkog zlata koliko ti duša hoće. I onda ćemo mi to tvorničko zlato. Gretchen! Ja! Dođ der, amo, sunce moje, dođ der. Bitte. Kujen si vir kave vir meine Herren? Vir Herren? Ja, Herren iz Diguzica, Herren Šunjo i Herren Antiša. Ja, ich verstehe. Ajde, zlato moje, ajde. Ajde, momci, sit. Ajde. I velju, onda... Onda ćemo mi to tvorničko zlato prodavat ko ručnu izradu. Ko staro tursko zlato. Macedoniše virma matan und jaranen ekst. Oriental. Matan und jaranen, a lipa virma, gospe mi, virma i po. A pa lipa, bogam. Samo momci, mi ćemo to prodavat psikički bolan. Psikički. Šta ti je to sad na jednom? Sad ću ja te pokazat. Lipo ćemo najprvo na hrvatskom, a onda ćemo lako to privest poslije na nimački. Ajde, na hrvatskom. Ako, pa zamo. Ti iš iz Diguzice bit vrau? Šta? Ti iš bit vrau? Ja žensko.
Ma ne bi ti ja bio žensko za Boga Jokina, ja to ne znam. Ajde, Bolan, to samo za šalu. Ma neću mi za šalu. Ajde, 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 dobro. Stani tu, Lipo. E, sad ću ja izaći, pa kad zakucam, a ti otvori. Ajde, otvori čovjeku vrata. Ja, godinu, ko da ne znam sam da uđe. Ma ti sad izigravaš švabicu budalaš, ajde, otvori čovjeku vrata. O, dobar dan, milostiva gospođo. Evo sam ti otvorio i šta sad? Ma sad pruži ruku da ti poljubim. Šta ruku? Ma ruku mi pruži da ti poljubim, budletno. Lako. Isusa ti, Krista Boga, pa ovo meni poljubi ruku zapravo. Aj, izdi guzice, sidi tamo. Sidi tamo, nisi ni za šta, đava te odnio, ni za šta. Ajde se dođa. Sad ćeš vidjeti, sad ćeš vidjeti. Pazi, ko sad pogriši, đava će ga lipi odnijet. Pazi, Antiša. Antiša, pamet u glavu. A more, more. O, joj, Antiša, brate, zube mi izbi, zube mi izbi. Ajde, marš, marš, marš tamo. Zub mi izbi. Ma lipo si mu moga dat ruku, a ne odmah po zubima đava te odnio. Jel' tako, matane? Ti izdi guzice muči, ti sve zasra. Ajde, Šunje, ajde, rođeni, nema bez tebe ništa. E, ajde. Ajde, rođeni. Ajde. More, more. O, dobar dan, milostiva gospođo. Ljubim ruku, milostiva gospođo. Naša Macedoniše Virma, matan un jaranen, milostiva gospođo. Šunje, potrepino iso, magareta, ne smij se, Šunje, odgovori. Vala, ne treba ništa, vala, ne treba ništa. A vala, ne treba ništa? Vala, ne treba ništa. Rekla sam, vala, ne treba mi ništa. A ja ti ništa ni ne nudi, gospje ti. Sad sam ja zasra, sad sam ja zasra. Ajde opet, ajde, digni ruku, gospođo, digni. Oprostite, milostiva gospođo, Šunje, nasmij se. Oprostite, Šunje, ne smij se. Oprostite, milostiva gospođo, naša Macedoniše orientalna virma, matanu jar ranen. Čula je o vašoj lipoti i upućena je u vašu ukusnost. Pa sam evo donio ovu narukvicu. Da vas zamolim da ju nosite nikoliko dana, da ju pokažete svojim prijateljicama. A lipa li je Isu krstati? A, momci, tako se to radi, lipi moji, tako. E, a sad ću ja lipo izići vanka, pa kad ju opet zakucam, proće desetak dana, pac. Krvi ti, Isusove, pa ja ću crknut od gladi dok on dođe. Ede, ne bude lači. More. Dobar dan, milostiva gospođo. Pa kako vam se sviđa naša narukvica, milostiva gospođo? Na kako mi se ne bi svidjela krviti Isusove. A vidi lipali, a vidi zlata. Šunje, psikički. Psikički je to. Čava mi te lipi odi. E, stande, Šunje, vrade narukvicu. Aha. Tako, tako. Kad se ovako zalipila naše Šunji za kožu, ma ti se neće zalipi, sili nečisto. E. Zalipće joj se ne za kožu, nego za kost, gospeti. Zalipće joj se za koščanu srčiku. Oj, curice, obolila bolest! Oj, curice, obolila bolest! Kafe? A, Herr. Ja, ja, danke. Oh!
Dište! Dište! Ajde, đavle! Samo mi ovo. Kapulice ne kreće. Dište! Ujm oca i sina. Koga to moje oči vide? Moja detektiva. Ma koje je dobro sunce moje kalajsa. Nalog za premetačinu. Šta znači, sirotinje jada? Zlato, švercovano zlato. Zlato, uriči ti se po zlato. Ajde, ajde, diš se. Diš se! Da pusti me na miru, vola na miru. Ajde, šunje, odriž ga će da vidi čovjek sve šta imaš. A, mora, mora. Silazi iz kreveta, rekao sam. Ajde, ajde, ajde. Ladno. Ladno, ladno. Lado, lado, lado. Aitler. Vruće, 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 vruće. Izgori. A što je ovo? A zlato đava ga odnio. Zar ne vidiš? Zlato. A zlato? To ti je zlato od moje pokojne prababe Turkinje. Rahmetli. Rođeni moj, ne razumiješ ti. Ajde, dođde, rođače, dođde. Sve će to tebi tvoj matan pokazati. Dođi, dođi. Evo, evo vidi. Virma iz Frankfurta, račun, plaćeno, štambilja, sve ko suza čista. Gema kameradne. Odnese ih lipi đava. A šta mu to pokaza srca ti sas? A evo ti napa, čitaj. Đagodnjo, ja ovo ništa ne razumijem. E, rodjače moj, triba znači ta. Ovo ti je sveti zapis ođe zvorničkog, što ga dade mom didu Kikašu za ozdravljenje kobile cvitke. A ja rečem mojoj detektivi da je ovo potvrda kojom se potvrđuje da je ono zlato miraz moje majke Turkinje. A zar on zna i turski, ja? A reče li ti lipo čovjek da je stručnjak za jugoistok? Boga reti. Ako zna hrvatski, mora znati turski. Turska, bolan. Slavna carevna. Ajde, ajde na spavanje. U postelju. A diš ti? U paka. I tako varaš sebe i njih, jade jadni. E, moj dide Kikašu. Di je tvoj škiljo iza gvozda, a di je moj šalo, a di moja detektiva. A sad ja do jadnih sam sebe nasigurno prijavljuješ da se pred prijateljim lažnim perjem okitiš. E, vidit ćeš od sutra, đavle pakleni, vijat će me po svim gradovini selim, po svim granicama. Pišat će znoj s mene, ema pišat će neba mi i s moje detektive. I to mi je muzika. A detektiva? A, ne spominji mi doktore ranu ljutu. Reka sam ti kako sam ga ja lažno vuka za nose. E, ma ne moreš se lažno nosa, sramota, bogat, sramota. I onda ti ja udari u pravo nosanje. Pa šulj, šulj, priko granice u Francusku i u Belgiju. To sve bez putnice.
A šta će put za poštenu čovjeku? Šumati, mati? Pa ko vuk, moj doktore, ko vuk, zavijaj. Di nije šume, ima trstike, ima trave, pa lipo šolj, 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 šolj. Moj doktore, a sve kroz puške. E, to ti je bila uživancija. A uvijek onako namisti da moja detektiva zna kad ću i kuda ću priko granice. Najdraža mi je bila niskozemska. Zašto? Zašto? Zbog briljantića. A znaš ko me uputi? Ko? Moja detektiva. To ti je bilo ovako. Ajde, ljudi, skidajte ovo. Usta su mi se slipila već gledajući. Ajde, đava, te odnio gladna, šuti. O, sme toga ti, Mirluša. Ma vidi ga. Ne sumiš, moja. Adektiva, nogom, nogom, nogom. Sidni. Bašnjak. O, to si ti, moja zelena adektiva. Da si stajnju svojnjeraj. A to se u nas kaže, te veri, znaš, ovako se lipo skupimo, sidnemo, pa pojedemo, popijemo. Aj s nama, lipo, sidni, sidni. Gubite se. A? Gubite se. A zašto bolan, zašto? O, mein Gott, mein Gott, još pita zašto? Ovo je park! Ajde, đava ga lipi odnio, ko da će ovo pečena od ovojka pokvariš drag. A nismo ti mi krivi što vi u Njemačkoj gradite parkove, a ne ledine. Gubite se! Los! Los, Minč! Ajde! Los! Ajde, vojsko galantarska, od ovojka na rame, korpe u ruke, brš, brš, čupirti! Stande, stande malo. Ajme, meni ja lipo mirisne, aaa. U, džava, ka lipi odio, ispeče jezika. Aj, s nama na zalogajčić, bogajte, ajde, aaa, hoćeš. Danke schön. Halt! Halt, Niederländer! Was ist das? Was ist das? Was ist das, meine liebe Niederländer? Ui, nisu su ovo ti, koji ti ovo rode? Holandija! A, Holandija? Slušaj, rode, daj mi adresu, pogled, slušaj. Hey! Ja, Matraš Palatini, slušaj. Ostav me, pogled, da razgovaram s čovjekom. Ja, Matraš Palatini, slušaj, pište samo, Matraš, pište snadu, pogled. Slušaj, nisko zema, nisko zema, slušaj, pježda je, čuo je. Pola, pola, čuo, pola. A. Bogati je svidio kad čovjek ne zna holandeski. E, bogati, mora čučiti ovi niskozemski. E, moja adjektiva, sunce moje šmapsko pa garavo. Oca ćemo se na briljantići kotrljati. Oćemo, boga mi oćemo. Pa me uda lovaj, lovno pašče moje. Vojsko galantarska, raspušan te. A šta je? Šta ti je sad u matana ste zanat izučili, pa sad svak sebi. Iz mog je gnizda odlepršalo na iljade golača galantara. I evo ti sada po cijeloj Evropi, po svojoj Njemačkoj, je tako? Je. Dajde malo te kapule boje. E, a sad je meni junački megdan podijel s mojom detektivom. A zada mi je posa dosti brat Antiša i Šunje. A ja? A? Ja. Ti iz prva rezerva. A, vala. E, ljudi moji, sad ćete vidjeti kako matan bojak bije. Bojak bije matan galantare. Bojak bije sa svojom detektivom. Po ljudima tkome, opa! Čuje, dajte Boga sad u nome. Ajde. Šibajde, šibaj, matane, šibajde, šibaj, šibaj, matane, šalaj, matane. Thank you.
misliš, brajo? Jesmo li prišli granicu, a? A džava bi ga zna kad ju nisu ucrtali. Možda im pokvarenu. Džava te lipi odnio. Boga ti diš se, prišli smo već kilometar. Pa šta me onda mučiš? A, brez muke, nema nauke. Eno, vidje, tamo se, stebo. Ajde, moreš sad i pivat. Mala moja! Moči mali, slon ti prno uo. Zeko se u šumi zgorio, zgorio. Jadan zeko boluje što preskočit ne more. Jadan zeko boluje što preskočit ne more. Zeko hop, zeko hop, zeko hop, hop. Brajo, noktom lednu. Mir, mali, čuješ li moto? Opkoljeni znači. E, kako si mi rode, a? Hajde. Istresite se, tu. Kraj za ste, jel? Tu. Polako, polako, bogati. Evo, najprvo ovo, nema ništa. Hajde, hajde, pritresaj, pritresaj. Neš ništa naći. Hajde, hajde. Hajde. Hajde, pritresaj. Ostaj mi to cigara. Antiša, imaš tako od tebe? Nema, nema. Nema. Kaklja me. Nema, bogat, jedno. Nemoj me, kaklja. Nema. Maramica, svilnica, ove pršava mala, vide slina veđa, vaj slina mi. E, ti cipele. Aj, ne raj. Ej, ej, ne pipaj, bogat. Skidaj cipele. Ma šta će cipele? Ajde, kad kažeš, evo tna. A nemo mi petu. Evo, miriš, miriš. Gdje mir? Ajde, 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 na, gledaj, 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 ajde, gledaj. Ajde, jel vidiš šta? Jel imaš šta, ima? Prilačiš se, pazi. Nema ništa, ha? Bogat. Ajde, tipaj, tipaj. Ostavi mi cipelu, Boga. A, i to ćeš platiti, plaćeš. Sve ću ja to tebi lipo zaračunat, znaš. Pravi od postola. Potkinuti to. O, Boga. Dobro, da. A? Gubite se! Šta? Bek! A, ne more to tako. Ej, stande ti, rodjače! Stande ti! Pa ne moreš ti mene tu, boca ostavi se, čuo? Rade se, Boga ti boca kod cigana na cesti. E, nećeš, ja ti kažem, nećeš. Neš proći. Antiša, zauzmi položaj, brže. E, neš, ja ti kažem, nećeš, majci, nećeš. Ne dam, samo priko mene mrkva. Ajde, ajde, dođe. Antiša, lezi tamo, lezi, nećeš, jaskane, neću, evo spana, ne dam, nećeš, evo, nećeš, bez ti bove, nećeš, sidi tamo, Antiša, lezi, nećeš, ne dam, ajde, ajde, samo priko mene mrkva. Ajde, kurbo, ajde, ne dam, ajde, ulazi. Ajde, ulazi, pokri to robe, ajde, pokri. Pop to stvari, ajde. Aj, ne raj. Ajde, Antiša, upadaj unutra, ajde. Ajde, otvori mi to. Oću li ja ovdje ili ti, ha? E, jesi nepošten, moja detektiva, jesi nepošten. Ja ko pas. Kroz glibi močvaru, a ti polako za mnom autićen. E, nećemo više tako, znaš li rode? Ne. Brate Antiša, ti si oni šoverski zanat izučio, el? E, lipo, od sutra si ti moj šover. Pa ćemo lipo briljantiće u autić i lipo polako priko granice. Javol. E, a ti bi mene ostavio onako bosa na cesti, a? Ja. A, bogati, a ne, duševan si ti, duševan. Gut. A, gut. A, ovo je moje. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Šibajde mali do Niskozemske. Ma, bogati brajo, koji je ovo put da prilazimo granicu? A 29.
29. A nije ni puno. Ajmo se kladiti da će nas moja detektiva i opet do gola. A boge mi, više smo se naslađili pred njim nego pred svim ženama u životu. Jesmo, gospe. Evo dušo i ovo, na. Šajneraj, baci to. Onda, hoćemo li opet do gola? Ja, na tirli, do gola. Ovo ti je 29. puta, zašto? Ti znaš. Ne znam kog ti se đavla svidla ova moja gola ti lesna. Šta prčkaš, šta istražuješ, šta? Jednom ću naći. A neš, brate, neš naći nikad. Ma da ja švercujem briljanta, ja bi ti reka. Ja sam uvijek bio pošten, je? A zašto ideš svaki peti dan Holandija? A reka sam ti, brte, zbog hrvatskog barjaka. Holandski, hrvatski, barjak, isto. Feštence? Ja. Onda mi gine srce za holandsko-hrvatskim barjakom, gospeti. Ja, za briljantić. Ma kakve briljantiće, ajde. Hoćemo li opet na rengele, a? Ubićeš me, đavate, libriju. Moj matane. E, džavate, lipi, odnio, ubit ćeš me s ovim rengelom jedno moja detektiva. Vi getsker, doktor? Gut. A ne kaže se gut, neko zeti, džavate, lipi, odnio, odnio, škakljive. Nas. E, pogani, jedna, škakljive bolje od svih frankfurtskih kurvi. Gipte se, prosim. Niks, moja detektiva, niks. Krucifiks. Rien, reka bi, Francus ili Belgijan? Ti. A niente, reka bi Italijan, znaš. Onda bi reka nic Čeh. Ničevo bi reka Bačuška. Ma čisan cja na svim renkelima. Kod majke rođe. Niks, mi ovdje niks. Ista ti je to krv moja detektiva, ista, samo ovo nešto manje, a ja krupija zvir. Asist! A ljudi moji, šta mi to napraviste od auta? Biće sve u redu. A dokle ćeš ti mene upropašćava tako? Možete ići. Eto, zbogom ti, đavate lipi od nju. Vozi brajo polako, rastanak je težak. Brajo, pogledaj koji za nas. U bogare, ti šibaju četvrtu. Slad brajo. E, moj brajo, valjalo bi govno prigristi. Di nećeš slinao konac bogati. Evo ga na Indijanu, gospelju. Oprosti ti svoj matanu rođeni moje. Teže mi te bacit nego brata. A šta ćeš kad moraš? Izlazi! Šta je lipi moj? Ti šta gori, gasit ćemo vola. Ne gori nego curi. A šta to? Dobio sam kunjavicu, nemam rupčić. Rupčića nemaš, evo ti rodinu. Takav imam i sam nego onaj slinavi. Slinavi, kažu da bolje
Ej, ej, pazi. Da bolje liječi. Aha, Boga. More, za tebe sve, more. Gdje? Šta će? Nemaš više unjavicu. Gdje su briljanti? A, briljanti? A, tamo smo bacili, znaš. Ne viruješ mi, a? Ma kad sam ja tebe slaga, moraš mi virvati, čuo? Ajde, zbogon ti, lipi moj, zbogon! Ajde, ću voziti, vozi, ajde. Zbogon! Četa što ga baci. A di bi sad bio da ga ne baci? A znam i ja. Već Brajo mi stalno marke slažemo, a od tog nikakve koriste. Valjalo bi uložiti nešto tvrda. A u što? A valjalo bi što god kuće kupiti. Ajde, Bolan, zar ne vidiš da se Hitler narad sprema? Pa kad počnu bombe prašiti, onda će te pitati je li ovo tvoja ili Hitlerova kuća? A ja samo to razmišljam. A neću ja to kupiti u Essenu ili u Hamburgu. Već nigdje u nikom malom mjestu u Bavarskoj. Recimo, kako u Rosenheimu. Nekoliko kuća, kino, kakva trgovinica i... Sasrećo ti, brate. A ja ću i opet u Zagreb. U mojoj zemlji neka i moja kuća, brate. Moja bolja. Ajde. A, druga. Op, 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 dobra. Aktung, Aktung, izbijan. Op, op u srce, rode moj, pazi, pazi, ajde. Ajde, uvaljaj. Op. Dođe, rode, malo, dođe. Ma, pusti me da igram, bogati. Pusti me da igram, oh, mein Gott, mein njemački Gott. Noktom u ledenu i pete vitru da te sve vile nuvate, jesi li čuo? Ma šta ti je? A šta mi je? Uvatilo draguljara Cimermana, a on posle trodnevnog prijateljskog uviravanja reče policiji da mu ti briljante donosiš budalo. Kako znaš? Od moje detektive. Evo što reći, rode moj, od moje detektive. A, tvoja bi se Bolan prije onom stvari zaklala nego te spasila. Bogati, bogati. Mm-hmm. Od kad ti imaš detektivu svoju? A, odavno, rođo moj, odavno. Ma moja ti nije junačka, nego više onako ljudska kao i ja. I mi ti, rodijače moj, bojak ne bijemo, nek se više onako ljudski pomaže. Ja njoj ovde 10 maraka, unde 20. A ona meni što se o meni šuška. E vidi, zovo sam joj da 500 maraka. Koliko, boga? 500 maraka. 500 maraka? 500 maraka. A zašto? A zato što mi je rekao o tebi. A o tebi nije? Nije. Nisam ti ja ima posla sa Cimermanom, već sa R. Schusterom. A ti, Antiša, šta je s tobom? A ni njega ti Cimerman ne zna. E, samo mene zna. Samo tebe, e. Bogati. A ti si, brate Antiša, sa mnom prilazi u granicu. To moja detektiva zna. I kako ne bi znala. A ja sam se branio da ne znam za tvoje posle. Već da si me kumio mlikom materini. Antiša vozi me u Niskozemsku. Šalje me virer koji Ivana Krstitelja da mu pute pripraviti. A kad mu rekoše da si šverca briljante, ma bisnio ko svi đavli zajedno da ga petorica nisu mogla sladati. Samo ti urlika. Ma dajte mi ovam onoga moga brata, dajte mi ga, ma mliko će materno na nos pišat. Mali, hoće on. Naučio se mali. Dobar je. E pa šunje moj. Boga mi, zadužio si me. A eto? Jesi, boga mi. E, onda, da se odužim odmah, jel? Ma nije potrebno, ne. Ajde, đavate, manj te odnio, ne nudim ti ja pare. Ejo? Nego stavite onda da se odužim, šunje, vide. Vide, ovo su same iljadarke, vidiš. Same iljadarke. I onda, minjaj rode moj u krupno. Što? U krupno minjaj i sa sobom nosi. Jer bo, nikad se ne zna... Kad treba bižati. Jeli? Pazi, oprez, rode moj. Antiša, evo ti moja korpa i pazi na nju. Ajde. A kuda ćeš ti, rode, sada? Meni je šunje moj tajnim stazama, tajnim putovima. A slušajte, vama, slušajte. A umalo ja ne zaboravi. A pogledajte, rode. Šta? A pogledaj tiralica, a. Tako lipa tiralica, goro moja, da je nerođena mater, te ne bi bolje opisala, a.
Bogati, ma sam to ja bogati. Ti. A vide, jes, boga mi, oči, usta, nos, sve isto. A vide, bogati osobeni znakovi. Je. Veli, križa malo ulegnuta, desno rame visi. Je. Je li, ja? Je, desno, je. E, mašunje moj, ispravit ću ja križa, a krojač će rame. Ajde, ne treba časti, ajmo. Ajmo, šunje, idem. Ajmo. Slušajte, ostavljam ti ovu partiju buća, završi, imaš 10 punata. 10 punata? E, 10. Ja. Koliko veriš, boga, 500 maraka. 500 maraka, e. 500 maraka. 500 maraka, e. Boga ti, boga, jez duše. A. Ajde, ne brini ti ništa za partiju, ajde. E, dajde mi te buće od matana. E. Ajmo šunje, pa da udri u tu. E. Čekaj, a šta ono reče, a? 10 punata, evi, ma gledajte, lipo to moja, gledajte. E, fino, dobra. Dobra, e, nije. A još je, ali ga tu. Dobra, bolja. Ich bin Deutsche und ich weiß. Wer der Wiener Spion wäre, wird auch gehemmt sein. Jawohl. Da hast du Untermark. Hitler! Hallo Hitler. Links, zwei. Links, zwei. Links vor.
E, i tako ot ja, moj doktore, u Švicarsku. A štaš u Švicarskoj, kad tamo kruva samo za odbjegle diplomate? E, mislim ti ja, na Francusku, na Belgiju, pa hop, jope, korpu prida se. S'il vous plaît, madame, mademoiselle, monsieur, pardon, à vous marcher. Cravate à vous passer, téléphone marcher. Pardon, qu'est-ce que tu fais, monsieur, madame? Hop, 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 stoi der, gospodio draga. Nećer zar slipav, sred pusta ni plaga. Nožica nek ti mrvić ustane i pogled na blago, pa ne amatanj se kune i veli. Naćeš sve što srce želi, otmi se ako moreš. Lipa vrimena. Najljepša. I bi ja otiša, ćava me odnio, šta ne bi. Da ne bi onog štiva iz škole. Kakva štiva? A onog domovino, vraćam se tebi. A ja rekao, vraćam se tebi, moja lipa domaća detektiva. Juda ti kupi ruksak, natovori ga švicarskim satićima. E, ne moreš bresposlen priko granice. I lipo, ravno u Zagreb, di me brzo javno čeka sunce moje. Moja nuša. Kako posa, a? Ajde, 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 ma koji vam je ovi, a? Pa koji? Ova politička detektiva. Rode, nismo mi tvoji, mi smo ti od kriminalne, znaš? Ajde, ajde, dobro. Došo, tri koraka ispred mene, silo rečista, ajde. Ede našeg matena. Gdje sunce mi, jesam te se zaželio sva radost. Daj da ovi ruksak, matan će to. Ajde, ajde. Za pare ili džabe? Za pare. Aha, onda muči za pare, čuo? Nušo, kako si ti došla? Na noge, moj mater. Eto, vidiš, čiča. A kako ćeš otići? Na noge, mater. Eto, vidiš, čiča, ne petljaj mi se, čiča, držde. E, ovo ti je za moj časni šćap. Ovo ti je za moju časnu guzicu da prostiš. Ovo ti je za moju desnu paćencu, ovo ti je za moju livu paćencu. Čiča, ne gledaj, nego šipaj naprijed. Ajde, šipaj, šipaj, bogati. Srapio Šime! Ušno, donesite mi ovo ruksaka u mišu krčme, čula? Hoću, hoću. Nemoj da te dugo čekam, silo nečista. Ajde, šipaj, šipaj, brže, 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 ajde. Ajde, brako, ajde. Si Mišu pjandro sad! O, rode moj! Vide moje detektive! Zdravo, policijo! Kako si mi, a?
E, ja sam te se uželio. Ko pivac kokoši robija ženske. Mišu, Mišu, đava telina od njo. To ne zde nam za isti pis svega šta imaš. Tičeg mlik i šampanja, hoćemo li šampanja? Odavno se ne vidimo. Kako bolno odavno, vidiš me svaki dan i ja tebe. A? E, lipi moj. Ma i opet, ovdje si mi nikako drugčiji, znaš. Ovako lipa, moja domaća, zdrava, debela, detektiva. Ma šta debela? Rode moj. Ajde, zdravo, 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 živ bio, zdravo. Mišu mu, donesi nam rane da se dobro nakrkamo. E, ali nek posluži tamo. Ajmo, ajmo, ajmo lipi moj, ajmo sist. Ti, on? Ajde, sini džavaga, lipi. Joj moja, joj moja, od 100 kila gospoja, dizila, dizipila, kad si tako debela. Dizila. Zoro moja lipa. Da me tako gledaš, ko da sam ti djevojka. Umoj, kako te ne bi gleda. Gleda sam ja tebe po svim gradovima cilog svita. Me. Uvijek si mi isti djavateli. Uvijek isti, jednaki. To pljunuti, laki i taki, jednaki. Ma ovdje si mi opet drugši. Mirlijest je to slanine i trešnjaka. A mirlijest naš domaći, a? A kako sam te mota po cijeloj Švapskoj okopista? mota, mota, lipi moj. Pa onda sjećaš mi se, oni briljantića iz Niskosrpske. Slušajte, Bor, ja sam ja te priča o Vravu Greti, djava i guzat od nju. Vravu? Guzat nas je bila rođeni moj, a ja ti moja... Matane, matane, kasno je, drugi put ćeš mi to izgledati. Kako ti kažeš, lipi moj? Joj moja, joj moj! Daj, mili, da te poljubim. Rode moj! A sad, daj da te pretresem. Sad, nakon svega ti mene pritres. I nakon poljubica. I nakon poljubica. Ma bogare, ti to baš ko Juda Isu Krsta. Pa moj, matane, dobro si to rekao. A on će moli do gola. Do, stani, lipi moj, stani onda da ja tebe poljubim.